Pa sad kad smo došli u otprilike završnu fazu ovih 300 ili koliko amandmana na ova dva predloga zakona koji prethode Predlogu zakona o budžetu za 2018. godinu, čini mi se da se može zapravo zaključiti da smo mi od poslanika vlasti čuli kako bi bilo lepo živeti u Srbiji kakvu su nam oni opisivali, kada bi funkcionisalo sve u Srbiji i kada bi institucije sistema funkcionisale. Nažalost, nije tako. Ali smo čuli i neke onako prilično neprimerene diskusije u odnosu na narod, na građane Srbije. Jedna koleginica je pokušala da se naruga ljudima u Srbiji koji nisu znali ko je Uroš Predić, Nadežda Petrović, Jovan Dučić i tako dalje, i kaže da to svi moraju znati. Nažalost, u Srbiji u kojoj je, što bi takođe trebalo da bude tema rasprave, u kojoj je 14% nepismenih i 11% funkcionalno nepismenih i gde je manje od 10% visoko obrazovanih, ne moraju to znati. Ali svi od ovih manje od 10% visoko obrazovanih bi trebalo da znaju da to nisu velikani Republike Srbije, već da su to srpski velikani. Ta koleginica poslanik je takođe poznata i po tome što je pre neki dan rekla nešto što sam takođe prvi put čula. Ona kaže da će sa zadovoljstvom izglasati, a ja sam mislila sve do tada da zakone izglasava najmanje 126 narodnih poslanika, ali ona reče da će sa zadovoljstvom izglasati zakon kojim će se asimilovati migranti zato što je nama u Srbiji natalitet na zabrinjavajuće niskom nivou. I to je zaista zabrinjavajuće opasna izjava. Ali kada ste se hvalili šta ste sve uradili, niko se nije setio da recimo preko ministra Vujovića i ostalih ministara ovde priupitate ministra Zlatibora Lončara da li je konačno postignut dogovor o nabavci leka Vimizim za mukopolisaharidozu, izvinjavam se, gde je svega 13 obolelih u Srbiji i za tih 13, nažalost, u Srbiji nema leka. Hvala.